na često isticane zahteve građana za postavljanjem takozvanih ležećih policajaca na velikom broju lokacija u gradu i seoskim mesnim zajednicama nije moguće uvek odgovoriti iz nekoliko razloga, pre svega efekta koji su nepovoljni po vozače koji poštuju saobraćajna pravila. Samo tehnička sredstva za usporavanje saobraćaja koje se popularno zovu ležeći policajci, u poslednje vreme su jako tražena. Međutim, efekat koji ona proizvode je negativan po one vozače koje poštuju se propise. Znači, ako imamo par vozača koje ne poštuju saobraćajne propise, pa voze brzinom koja nije propisana, onda postavljanje samo usporivača saobraćaja, vi ćete na neki način njih usporiti, ali zato ćete ugrožiti i druge vozače koje poštuju propise. Tako da u tom smislu striktno se vodi računa da samo na najpotrebnijim mestima, a to su, odnosno najugroženijim mestima, to su škole, to su možda, kažemo, vrtići, možda domovi zdravlja, znači tu gde je veća koncentracija pešaka i gde rizik od udaranja vozila u pešake može da bude veći. Nemoguće je postaviti ležeće policajce baš u svakoj ulici. Ja sam radio analizu, mislim, radili smo mi kao savet, gde je od 192 ulice u gradu u 84 tražno postavljeno usporivač saobraćaja, što je nemoguće. Zamislimo grad sa polovinom ulica koje su sa preprekama. Znači, to je zaista jedno čak i nekako kaj može doći do metanja saobraćaja. Znači, od strane oni koji, ne kažem, i poštuju propise, a neki drugi organi vode računa o tome, radila se kontrola brzine u ulici Majora Marka, radila se kontrola brzine u Tome Živanovića. Jeste skoro bio jedan događaj koji je, gde je oboren pešak u Tome Živanović pešakom prilazu, ali sva signalizacija na mestu, sva signalizacija postane prema projektu tečkog regulisanja saobraćaja, propisi u naselju su kojom brzinom se vozi, u određenim zonama kako se vozi, znači na građanima da prate te propise, oznake na kolovozu, saobraćajnu signalizaciju kao vozač, to je svako vozač da radi. Objašnjava predsednik Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Paraćin, podsjećajući da su usporivačima saobraćaja kroz dosadašnje programe obezbeđene zone gradskih škola, vrtića, škola u seoskim mesnim zajednicama i da će te aktivnosti biti planirane i programom za narednu godinu.